Yeah. Kad si probao vutru nikad, drugu neku drugu, brate moj, zna se ja da fucu pikam, čak ne cirkam nikada sam u klubu. Kad si probao vutru nikad, drugu neku drugu, brate moj, zna se ja da fucu pikam, čak ne cirkam nikada sam u klubu. Kad si prvi put, brate, probao džokat, god su me pitali, ja rekao sam ajok. A voleo sam rap u vutri, slušao Goldija, Skillera, Easy Legala i Mlatu Cobrana. Jesam, brate, ja Don John Goti, i kako nikad nisi probao narkotik, brate, svi mi kažu izgledaš ti ko da si na koki, ili bar na speedu ririmanje ne ukrotim. Yeah, daleko od šablona, zato svi me gledaju, brate, ko šampiona. Nikad probao alkohol ni vutru, a? Zato na korak sam od trona, ne gubim pogled u daljini. Imam cilj i rep je pomogao da riri bude riri. 037, čairi maniri, naturali pito mi, al brate moj mi ipak divlji. Kad si probao vutru nikad, a? Drogu neku drugu, brate moj, zna se ja da fucu pikam, čak ne cirkam nikada sam u klubu. Kad si probao vutru nikad, a? Drogu neku drugu, brate moj, zna se ja da fucu pikam, čak ne cirkam nikada sam u klubu. Ne kenjam, brate, da sam neki cvet, ali pričam vam baš sve, upoznaj moj svet. Koliko luci, kad radiš daily rap, brate, ploviš ko degama, lešiš ovaj lepi klep. Nekad visio u kladionici, samo te igrače, ne zanimaju me poroci, ne. Sve su jasniji vam moji koraci, jer rime čudne zbirka jako horaci, je. Ej, imam tripove, radim zgibove, mnogo povreda, ali niko poput Nikole. Kako tako jako krcaš bitove, radim kako hoću, nisam štekao se nikome. I tačno je, idem inch po inch, gubi se i pusti me da budem cringe. Moja bitch opet riri vas iz pljasko, to je ri, sve je real, nikada sa maskom. Probao vutru nikad, a? Drogu neku drugu, brate moj, zna se ja da fucu pikam, čak ne cirkam nikada sam u klubu. Kad si probao vutru nikad, a? Drogu neku drugu, brate moj, zna se ja da fucu pikam, čak ne cirkam nikada sam u klubu. Čuli ste ovaj kao upaljač, evo. Ček samo da pustim. Da, ljudi, to je istina. Do skoro nisam imao potrebu uopšte da se izjašnjavam oko toga, jer mi je baš bio gas ono što pišu ljudi. Kao, brate, kao da si se uradio, naduo si se, brate, na čemu si, jel si na speedu, razumeš? A ja ono, bukvalno jedva znam terminologiju, razumeš, lupam za džok ili tako nešto, ono, bukvalno nikad nisam probao vutru. E, a pazite, sigurno će biti priča sad kao, daj sere, laže, sigurno jeste. Ma, brate, kurac, nisam nikad, brate, nikad, brate, nikad nisam probao vutru, nikad nisam probao bilo koji drugi opijat, brate. Ono, ne pušim, ne pijem, probao sam kad sam bio mali ono da povučem dim cigara i to. Tad sam probao, lupam isto ono neko pivo, nešto, nije mi se svidjelo, ono kad sam bio klinac baš. I sad ovako ništa, bukvalno nikad ništa, nikad se nisam napio u životu. Eto, popijem ono vino za kad slavimo slavu, ono, eto, to je samo to. A nije to sad kao što se ja tripujem, kao ono smatram sebe vrhunskim sportistom i to, ne, nisam vrhunski sportista, ono, treniram zbog sebe, zato što to volim, ali me, ono, nemam pojma, tako je, ono, ne volim alkohol, ne volim cigare, ne volim vutru, ono, ne zanima me to, bukvalno uopšte. Sećam se baš i na faksu, svi su bili u fazonu, kako, brate, nikad, kao, nemoguće, brate, razumeš, ajde, kao, idemo negde, kao prvo da pijemo, pa onda idemo po gradu, znaš, kao da leramo ribe. Ja sam bio fazonom, brate, si lud, šta, si normalan, brate, nema šta da pijem, brate, nego idemo i odmah leramo ribice, brate, razumeš? Kakav je to bio gas? I pričat ću vam baš u narednim klipovima mnogo oko toga, znači, sve vezano za pesme i to, bit će baš fora. To je taj neki period kad sam krenuo na faks, to je baš bio gas na maks, kad sam krenuo na faks, baš je bio gas na maks, brate. Ali ono, baš. To je bila prva godina. Čim sam ušao, ali neću sad toliko previše da dužim to, nego ću uporedo kako budu išle pesme, uporno ćemo pričati o tome i sve. A inače da, to što se tiče fudbala, ono, baš dugo sam trenirao i volim fudbal i dan danas, ono, baš volim fudbal.
I sećam se ja kad sam radio ove fore, ja sam snimao, ja na primjer kad sam radio ATV foru, to tad niko nije radio, ono, bukvalno ja sam radio to kad sam bio peti razred, to tad nije postojao Đota lupan, razumeš? Ali nisam to nikad nešto snimao, ono. A šta sam teo da vam kažem, još nešto jako važno. To je da, nešto sam baš razmišljao. Svako je po nečemu upečatljiv. Lupam, kad kažete YouTube, kad kažete freestyle, uvek se setite na nekog, čak i kad kažete taj trap rap, prva asocijacija mora da vam bude Fox, eto, tačno, da. A bit će fora, realno, daily rap, brate, i kad god neko bude uzeo i stavio kameru, ovako da se snima i da rapa ovako live, da pokida na keca, svi će reći, hoćeš da probaš kao replay, brate. Znači, ono, sigurno će biti tako, brate. Zato što ostanemo pečat legano, ali niste svesni koju mi snagu dajete. Niste svesni, majke mi, brate. Zato što, ono, lebdim, brate, ono, bukvalno lebdim, brate. Ono, majke mi, brate. Pogledajte vi koja je ideja, prošlo je više od mesec dana. Oko mesec dana je prošlo. Znači, pogledajte koja je ideja, znači, i sve mislim u fazonu, teško će biti sutra, teško će biti preko sutra, jer ništa nisam imao u šteku, bukvalno nisam imao inspiraciju kad sam krenuo s ovim challenge izazovom. Tako da mnogo vam hvala zbog toga i sad ću još nešto da vas zamolim. Znači, na Instagramu me zapratite svi Nikola Donja crta replay. Zapratite mi svi, znači kad se bude završio ovaj klip, pustit ću sat vremena, neka imam odjednom, ono, bar 200 followersa. Znači da nisam pričao u prazno. Jel važi? Važi. Tako da, i da, i bacite subscribe ovdje zvonce, pošto ono, radim daily rap, ono, još niko nije na Balkanu, mislim, nije ovo kučenje nikako, samo je, ono, brate, realnost, brate, razumeš? I ništa, znači, lajkujte mi klip, ono, komentarišite, to se više i ne priča. I vidimo se sutra.